osnovnoj školi Milan Hadžić juče je na radost svih Vojčana održan uskršnji vašar posle tačno dve godine pauze zbog pandemije koronavirusa. Koliko su ovakva druženja nedostajala, najviše se videlo na mališanima koji su se potrudili da sve izgleda magično, a oduševljenje nisu krili ni ljudi koji su došli da uveličaju vašar. Pravili smo korpice, kolače, kokice i svašta nešto. Jel imaš ti nešto da dodaš? Pa pravili smo i korpe, limunade, hranu, kolače. Imamo i crtanje za decu po licu, šljokice, imamo nešto i od ovih narukvica i minđuša. Ovdje imamo lustere i korpice. Kako se prave ovi lusteri? Zanimljivo izgleda. Na balone se obmotava kanap, pa se balon izbuši i onda ostane malo ovako. Nije bilo dece samo za tezgama, tu su i oni koji su šetali i ljubazno nudili da degustirate ili kupite njihove proizvode. Ima roze smoki, imaju neke jaja, ima ovo, imaju ovi kolači, imaju krofne. Koliko košta? Mafin košta, sad, a mafin je košta 30. I kako ide prodaja? Odlično. Učiteljica Anka Sabo kaže da je srećna jer se konačno stvorila prilika da se vašar organizuje. Svi smo se jednostavno uželeli druženja, ovako lepog sakupljanja kao što je sada, pogotovo sada za preduskršnje praznike. Direktorka škole Slavica Stošić ističe da je jako značajno za decu da mogu posle toliko vremena da se druže bez maske. Dosta truda i rada, naravno, sa decom treba uložiti da bi se ovo sve ostvarilo, ali to njima ne predstavlja problem niti teškoću, oni su to rado dočekali i oni roditelji. Ovogodišnji vašar po svemu sudeći prošao je odlično, a mi sa nestrpljenjem očekujemo predstojeće uskršnje praznike.